meni se čini da postoji potreba, ajde sad mi reći. Mm-hmm. Čisto iz iskustva, iz razgovora sa ljudima sa levice iz različitih organizacija, da čini mi se da ima potreba da se naglasi da je i taj naš svet levo, radikalno ili manje radikalno levo, takođe malo zagađen tim razmišljanjem da postoji nekakva organizaciona veština koja funkcioniše odvojeno od ciljeva. Tako da mislim da je negde bitno na to, to je prosto, nisam ono, ne krivim nikoga, ali zaista taj način razmišljanja jeste toliko duboko ušao u političku kulturu ovde, ajde da kažem uslovno rečeno, od otpora na ovamo, ja bi ga tako nekako locirao, da se zaista proširio na sve strane. I da negde mislim da treba da krenemo od toga. Cilj dominantno zapravo određuje kakav će biti organizacioni oblik.